Ali nije iza našlo, si to? Koja vještina je, evo ti ovo. Ti mora o to ukasiti. Hvala sam se proleću, no nisam tako. Je to? Juj, nabuzi išli. Samo sam ga posti, gledaj to! Ja ga ni kroč ovoga nabuzi išli, ovo sam Nemo, neće. Zagija je. Zagi zove da ga love. Mušimo ga, čupo zogu. Ja ti... Dobro, zavuk je naš. Beži! Gos, tu.